Dragan Kostić dolazi nam iz Žitišta, ima 23 godine, skoro napunio. Prvi put na sceni, tu su tata, mama, tetka. Tetka nikad nije kasno. Nikad. Odiseja. U, ali ova pesma bila... Pa čak sam i ja bio pionir još. Leo Martin. Da vidimo kako je to Dragan spremio sam ili sa tetkom. Put do slave i bogatstva, put do trona, od uvek je bio isti. Od iskona, put do pakla i ponora, put do sloma, od uvek je bio isti. Od iskona, niko ne zna šta ga čeka, dar šta nosi, svako juče ostavlja na tragu kosi. Doma prošlo i buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, Odiseja, staza tenja ili staza orhideja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nova Odiseja. Odiseja, Odiseja, staza tenja ili staza orhideja. Odiseja. Popoviću, Dragan Stojković diže ruku za panik. A ovi ostali ne daju glasove, ali to. Dobro, Dragan hvata zale za drugu pesmu Medena, Medenjaci. Tetka, kada uporediš svoj nastup, nikad nije kasno i ovo. Ovde, ja sad imam veći dremu nego kad sam nastupala tamo, tako da... Ne pitajte gde sam bio, ni sam sebi ne bih priznao. Da još jednu noć sam pijan, pod prozorom njenim zaspao. Ni slušao kako diše, dok je neko drugi miluje. U snovima mene ljubi, a na javi uvek tuđa je. Hej, Medena, usne su ti kao vino, a to vino drugog opija. Su ti plavo more, a bih njima zaotio ja. Pa za panik! Pa nego za šta je? Hej, Medena, usne su ti kao vino, a to vino drugog opija. Hej, Medena, oči su ti plavo more, a bih njima zaplivao ja. Da, on je vama rekao da nema tremu. Da, rekao da nema, ali... Adi, kada je došao na scenu? Na, nije isto. Kako isto? Pa ovde nije isto, ovoj sobi. A kamo li na sceni, a? Nije, nije, bit će to na ovoj sceni. Morat će još kilometraže pevačke da prođe. Hej, Medena, usne su ti kao vino, a to vino drugog opija. Hej, Medena, oči su ti plavo more, kad bih njima zaplivao ja. Da vidimo, glasove nema, 1, 2, 3, 4... Hvala puno. Nema. Hvala tebi. Nema, nažalost. Pevao nam je Dragan Kosović iz Žitišta, 23 godine, ali tako? Nema ovih tastera, nema svetala, osim ovih reflektora koji biju u glavu, zar ne? Pa, vruće, poprilično. Vruće, a je li prija ovde kod nas na sceni? Šta da radimo, Dragane, to je to, napušta što pričemo. E, mogu nešto reći za kandidate, inače, pošto je kraj već skoro... To što vi gledate možda na televiziji pa izgleda sve lagodno pa i hi ha ha, nije to uopšte naivno.
Vježbajte tačne melodije, vežbajte tačne tekstove, vežbajte tačna upadanja i onda, a to što mi lagodno delujemo... Dragane, izvini, digresim samo, i neka biraju pesme koje njima odgovaraju uz vokal. Da, da. Pa gde oni to znaju, nemaju? Ne, nego njima se čini da je ovo sve onako ladna voda. To se slaži. Dobro, to je to, Dragane, čao. Hvala vam prijatno. Hvala tebi, vežbaj, radi na samom si početku, to si nam... I rekao ovde, ipak malo više iskustva nedostaje za ovo takmičenje. Kako će biti u nastavku, bar kada je sledeći kandidat u pitanju, čućemo za koji trenutak i naravno podrška ne bi bila loša da i ovog kandidata ispoštujemo kao i prethodne. Izvoli na scenu.